I Ukrajina i Izrael pokušavaju da izazovu velike regionalne ratove kako bi rešili svoje probleme na račun drugih, rekao je za RT ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov na pitanje o izgledima da se tekuća kriza na Bliskom istoku pretvori u veliki regionalni rat. Verovatno žele da iskoriste ovu situaciju da jednom zauvek pokušaju da reše sve svoje probleme i sa Hamasom i sa Hezbolahom i sa proiranskim grupama u Siriji i Iraku, rekao je Lavrov dodajući da Teheran izgleda izbegava bilo kakav sukob, dok ponašanje Izraela ima zapanjujuće sličnosti sa ukrajinskim, a Kijev očigledno želi da svoje zapadne pristalice uvuče u direktan sukob sa Moskvom, istakao je Lavrov. On kaže da vidi zanimljivu paralelu između Zelenskog, koji je takođe potpuno pod kontrolom SAD-a, koji želi otprilike istu stvar, samo oko Ukrajine, da pokrene veliki rat ovde i da se povuče kako bi Amerikanci i druge članice NATO-a krenule da se bore za njega, rekao je Lavrov, podsjećajući, kako kaže, na sumnjive rezultate Zapada u Afganistanu, Iraku i drugde. Komentarišući ponašanje visokog predstavnika Evropske unije za spoljnu politiku Josepa Borelja, koji tvrdi da nema alternative za pregovore između Rusije i Ukrajine, osim formule Zelenskog, Lavrov kaže da on želi da ostane zapamćen u istoriji kao glavni rusofob Evrope. To je ili amaterizam ili ludilo koje je zamenilo inteligenciju diplomata i političara, naglasio je Lavrov, prenose agencije IRT.